Bibine priče. Bibi i džinovi. Bila jednom jedna devojčica po imenu Bibi. Poznajete, zar ne? Ta devojčica je živela na domak velike guste šume. Bibi je voljela šumu i često je tamo odlazila da istražuje, da se druži sa životinjama i bere šumske plodove pune vitamina. Njom, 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 njom. I tako jednog dana Bibi zađe u jedan deo šume koji do tada nije poznavala. Išla je tako, la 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 la. Iznenada, našla se ispred jedne velike pećine. Ko li tu živi? Bibi je ušla u pećinu i imala je šta i da vidi. Pećina je bila strašno neuredna. Na sve strane bila je razbacana odeća i razni predmeti. Prašina kao da nikada nije bila obrisana. Pod je bio nepometan, tanjiri neoprani. Ha, nešto sam zaboravila da kažem. Sve je unutra bilo veoma, veoma veliko. Kao da su u pećini živeli džinovi. Bibi je odlučila da izađe napolje i sačeka stanare da se vrate. E, baš je želela da sazna ko su i kakva su ta neuredna bića. I nakon izvesnog vremena... Pojavili su se džinovi! Kada su ugledali Bibi, začudili su se i nisu znali šta da kažu. Ali zato je Bibi znala. Hej, džinovi! Viknula je Bibi. Dođite bliže! Vas čekam! Da, da, tako! Bliže, bliže, ne bojte se! Mm-mm. Džinovi su se zbunjeno približili, a Bibi im reče. Dajte da vam vidim ruke! Joj, kako su prljave! A uši? Da vam vidim uši. Au, sramota! Pa jel umete vi da operete ruke, lice, uši i zube? Zar ne znate da treba redovno da se kupate? I zašto vam je pećina tako neuredna? Niko vas nije naučio da se kuća mora čistiti i spremati? Hm? Džinovi su počeli da zamuckuju. Ne, ne, niko. Onda se najstariji džin osmelio i upitao Bibi. A da li možeš da nam pomogneš da očistimo? To je ženski posao. Au, kako se Bibi na ovo naljutila. Ženski posao? Ko vam je to rekao? Odmah očistite pećinu, obrišite prašinu, sredite sve svoje stvari, okupajte se lepo, a poslije ću vam pokazati kako da skuvate ručak. Pa morate naučiti da se starate sami o sebi. Ženski posao? Takva stvar ne postoji. I džinovi, hteli ne hteli, uradiše kako im je Bibi rekla. Zato što su se, iskreno, veoma bojali malih, ljutih devojčica. A već im je i dosadilo da budu prljavi. Da, da. Aj, uj, aj, uj, čisto je, uj, aj, i, aj, i. Nakon što su sve završili, skuvali ručak i napokon seli da jedu, Bibi ih je pitala šta rade ovde u šumi i od kada žive u pećini. Džinovi su odgovorili. Živeli smo u jednom čarobnom zamku u najgušćem delu šume i bilo nam je veoma lepo. Ali jednog dana naš otac džin je odlučio da se ponovo oženi. Doveo je u zamak našu maćehu, koja je u stvari bila jedna zla veštica. Ona nas je otarala u šumu i sada živi sama u zamku sa jednim čarobnim ogledalom. Ona je jako zla i zna razne čini. Džinovi su se rasplakali. A Bibi? Bibi se jako naljutila. Odmah mi pokažete put do tog zamka.
viknula je Bibi. Ali mi se mnogo plašimo. Odgovorili su džinovi. Ja ću vas braniti, rekla je Bibi. Ja imam crni pojas u karateu. Aja! Aju, aju, aju! Zbijajući strah, džinovi su polako i oprezno odveli Bibi do zamka. A Bibi je odlučno počela da lupa na vrata. Otvori, ili ću razvaliti vrata! O, lepa devojčice! Uđi, uđi! Dođi da ti dam jednu lepu crvenu jabuku. Jabuku? Pa sva deca znaju da od nepoznatih ne treba ništa uzimati. A naročito ne od nepoznatih, zlih i ružnih veštica. Ružna? Ja! Ogledalce, ogledalce moje, kaži mi na svetu najlepši ko je. Ti! O najlepšem kraljice, ti! Veštičino čarobno ogledalo umelo je da govori. Zato je i bilo čarobno. Ali ne samo što je govorilo, već je sve vreme govorilo laži. Ali, pošto je naša Bibi bila veoma pametna devojčica, ona je odmah shvatila o kakvom se pokvarenjaku radi. Slušaj ti, ogledalce, ogledalce! Znaš li ti koliko je ružno lagati? I znaš li da oni koji lažu prolaze veoma loše? Ogledalce je pokušalo da izgovori nekakvu laž. Da ne čujem ni reč! Zatvori ta usta i da više nikada nisi izgovorilo ni jednu laž. Pošto nije umelo da govori istinu, toga dana čarobno ogledalo se skamenilo i postalo samo jedno obično ogledalo. A veštica? Veštica je pukla od muke zato što više nije bilo nikoga ko bi je lagao da je najlepša na svetu. Pa znate i sami da ne postoji niko za koga bi se moglo reći da je najlepši na svetu. Tako je veštica pobegla daleko i više je nikada niko nije video. A džinovi? Džinovi su se vratili u svoj zamak. Postali su veoma vredni i zamak je uvek bio čist kao suza. Bibi je svake subote odlazila kod njih na ručak. Pa tako su džinovi postali i odlični kuvari. Verovatno najbolji u čitavoj šumi. Eto, to je bila još jedna Bibina priča. Da li vam se dopala? Kako? Šta? Kako? Gde je ko? Gde je princ? Pa u ovoj priči nema prinčeva. Nema ni princeza. Pa ovo je priča o nama, deci. Mi možemo da budemo 100 puta hrabriji, pametniji i sposobniji od svih prinčeva i princeza na svijetu. Upamtite to. A sada je vrijeme za spavanje. Laku noć!